evo nas ljudi. Mi smo se malo razmislili da bi kvaliteta videa bila bolja, pa hajde. Ajmo da postavljamo pitanje. Odakle je Darix? Darix je sa Jahovice, bude u Njemačkoj, njegov otac radi u Njemačkoj. Dobro, ovo ti bih istoriju. Darix je član našeg kanala, ali pošto u Njemačkoj, on nam će da snima sa nama, ali će njima za Novu godinu. Odakle je Aldox? Aldox iz Jahovice isto ko i Anando. Ananda. Kako se vi prezivate? Ja se nikako, ja svoje prezime ne govorim. Nije svoje. Hoće li ko otvarati svoj kanal? Ja hoću. Dalje. Ili ko mrzi školu? Ja. Moj nasmicu Dosta. Moja nastavnica, ona mi daje više začetak što ja mogu naučiti.